I posljedno, ja sam Andra. Ako čujete neko zvujenje, ja se izvinjam. To je do mog mikrofona. Prvo ću to da uklonim u editu, ali ne vjerujem da ću uspjeti. Ali da, ovo je prvi video solo. Znači ja sad ovo snimam u 11 sati. Ovo treba da izađe 10. augusta, sad je 8. U današnjem video ćemo igrati Bed Wars. To jest ne, igrat ćemo Hunger Games, to je Survival Games, kako se nam serveru to zove. Već. Probat ću da nekako ovo zujanje rešim u editu. Ali bit će zajedničko. Ajmo u Hollywood. Bam. Ok, izvešće je tutorial. Znači, kako da krakujete action. Pošto action je sad trailer. Tako da ne može skine, ja sam skinuo trenutno action. I preko njega snijem. I da, sad čekamo da krene ovo. Ovo što ću da snim platiti. Znači, može biti da platiti solo. Da. Ja ću poslušati moj video. Oni su mu bili kako buraz. Idemo plugin. Inače, možda će biti tutorial od Nikola, nemam pojma. Pitaću ga sad na Viberu. Ok, poslao sam u poruku. Ok. Vidjet ću da li ću govoriti. Ok, ja sam poslušao prvi put test je bio na tutorial ovako, nešto mogu se znači, gdje da moj bizit tutorial kako treba filmati. Posle ću znači kako treba action i gdje. Ok, veži. Da li mi je lik uzeo? Au, nemam ništa. Idem na brod. Nema ništa. Ok, ne kontam što je ovo. Ok, sreće pa igram na 1.16 pa mogu da plivam. Da vidim da neko zvojenje, ja kad ću zvojenje se čuje. Da vidim gore. Ne, zvojenje, šta da. I to dačno ne treba da mislim da mogu. Ne znam, mislim šta je. Nema ništa, ne misliš. Ok, ne želim. Možeš napraviti to. Šta vam je da javno? Oni treba da jedan test. Ja sam držao se svakog vrati. Koji kurac? Ide gas, ne, nije gas. Zvuči kako ide vrati, ne. Šta? Ok, brod. Rip brod. Može li ovo da se utiša? Ok, valjda. Vidjet ću u videu. Mislim da je baš jako zvujenje. Izvinite. Zbog toga. Vidjet ću, probat ću kako da rešim to do mikrofona. I često ću snimati ovakav klipove. Koji kurac. Ok, igrać. Ok. Ljudi, ovo je kratak klip, ali dobro. Zato što se tiče klipa ne sviđa video, a mi se vidimo sljedeće.